olimpijada, dan, prvi dan, poslednji. Na talasima samo, i još jednom da kažem, samo na talasima radio i TV Marša. Nastavljamo sa uticima i svim onim što se dešavalo danas na borilištima. Trenutno nam je u gostima, to jest, odmah da kažem, razgovarat ćemo o gimnastici. U gostima nam je konj, kobila... Pardon, gospođica Trboljubica Kasko. Inače, jeste jedina predstavnica lepšeg pola koja se takmičila u muškoj konkurenciji u gimnastičkoj disciplini konj sa hvateljkama. Gospođice Trboljubice, dobar večer i dobar došla. Dobar večer i dobro došla i hvala što došla. I bolje vas našla. I jeste tako. Jeste tako. Trboljubice, ajmo da krenemo iz početka. Pa, početak je... Samo trenutak je. Spust, staza gde je? Momak. Staza, spust gde je? Čovječe, Kuslovca, sam rekao to treći put danas, pre... Koji si ti, šta si ti? Spustaš? Spustaš. A ideš sad pravo magistralom, razumeš? Mm. Ideš lepo, fino i samo ti idi i Kuslovca, levo skreni, razumeš? Jel moram da nosiš skije na leđima? No, ma nema potrebe, možeš i na skijama, jedan ti izmenji ih za rošule, ne znam, radi nešto, ajde izlazi iz studija. Ajde bre, čovječe, zimska olimpijada, ovo je letnja, bre, ej, bre. Bože, ovi skijaši ceo dan upadaju u studiju ovde, ja ne znam više šta da se radi. Jel mogu ja sad? Samo trenutak, rekao sam, okrenemo iz početka. Jel mogu ja sad? Gimnastička takmičenja i u gostima nam je konj, kobila gospođica Trboljubica Kasko, inače jedina predstavnica lepšeg pola u gimnastičkoj izrazito muškoj. Mogu ja sad! A koja si ti? Mogu ja! A šta si ti? I ti si skijaš? Skijašica! E, znaš šta, sad ti je kolega otišao, molim te, stigni ga, otišao je magistralom. Magistralom. Aj polako. Ajde. Menjaj skije za rošule, bit će ti lakše, veruj mi. E. Sad fali još samo skijaščić, ja mali duleti. Ajmo, evo ga stiže, pa da, mi o skijaščiću, skijaščić na vrata. Sine, kaži. Kaži te. Slalom. Slalom? Evo za onom tetom što sad izašla. Ajde, polako. Čiko. Ajde polako. Evo, čuli ste. Skijaš, skijašica i mali skijaščić. Bili su kod nas nenadano, ali mi smo se snašli, lepo smo ih otpremili, pa nek se skijaju, nek se sankaju, a boga mi grudvaju i prave snješka beliće, tako. Pa da krenemo mi od početka. Gimnastička takmičenja. U gostima nam je konj, kobila ovaj... O, Bože! Trboljubica Kasko, jedina predstavnica lepšeg pola u izrazito muškoj gimnastičkoj disciplini, konj sa hvateljkama. A jel mogu ja sad? Pa, ajde kreni. A da krenem. Polako. E, pa tako. Bilo je to te davne 1928. godine. Samo trenutak, ja samo trenutak. Ja možda da se krene nekako od 57. Ajmo od 57. 28. Ipak. Bilo je te davne 57. godine kad sam ja odlučila da se konjim ja sa hvatam i ne samo, da samo, se ja na hvateljkama... Samo trenutak, ajmo mi ipak da krenemo od 94. Ajde, ako po mogućstvu može nekako 21. oktobar. Bilo je to te davne 94. godine, 21. oktobra, i onda sam ja odlučila da učestvujem na...